Napad jednog ili više pasa uvijek je neugodna i traumatična situacija, a rizik od susreta sa agresivnim ili bolesnim psima je svuda i najčešće ih možemo pronaći na ulici, na putu do kuće, posla, u parku. Mnogo ljudi koji se plaše, a strah se sa čoveka prenosi na njih. Pas veoma retko ujeda iz agresivnosti više napada i straha. Samo bi stala i to bi bilo sve. Ništa drugo, ne bih reagovala, jer oni ne vole kad se reaguje nešto žučno. Nisam imala takav doživljaj nikad. Kako bi se sad branili? Pa ne znam, dala bi im parča hleba možda. Pa što mogu, branila bi se, ali to ovdje jako teško ide pošto ih je previše po ulicama. Kako bi se branili? Kako da se branim? Pa nema drugog načina osim da izdržiš borbu, tu šta da ti kažem, moraš bežati. Kod njih nema razmišljanja, oni napadaju, ali stvarno, ja sam već iskusila kad ujede pas šta je. To je zaista strašno. Stvarno ne znam kako da se branim. Od čopora teško. Čopor pasa puno je opasnija situacija. Po pravilu, on okružuje svoj plen i napada sa leđa. Kako se ponašati kada vidimo čopor pasa koji laje? Najbolja neka mera zaštite jeste da mi preduhitrimo i da, ako je moguće, da izbegnemo sam taj čopor. Ali u slučaju napada čopora pasa, jednostavno moramo biti pribrani, ne treba nikad bežati. U slučaju ako imamo, ne znam, neku flašicu vode, torbu, šta god, da probamo da bacimo na neku drugu stranu, da odvučemo psima pažnju ili neki drugi način da odvučemo. I jedino isto bitno da nikako mu ne okrećemo leđa. Pas koji je više puta iritiran, 2-3 puta udaren, isprepadan, naravno da će imati posljedice. Da li se napadi mogu sprečiti? Napadi se mogu sprečiti sa uklanjanjem pasa lutalica i napuštenih pasa iz nekog naselja. Najveći problem jeste što najviše ima i napuštenih pasa. Mi tu moramo da razlikujemo pse lutalice i napuštene pse zbog nesavesnih ljudi koji napuštaju svoje pse i puštaju ih na ulicu. U slučaju napada treba da ostanemo pribrani i da ne paničimo. A najbolja preventiva ogleda se u tome da svi zajedno učinimo sve da što manje napuštenih pasa boravi slobodno u javnom prostoru.